Zvuci Baha i Botesinija ispunili su prostor muzičkog centra Gvarnerius u Beogradu tokom koncerta magistra kontrabasa Ljubinka Lazića uz klavirsku pratnju Ivana Novakovića. Ovo je deo ciklusa koncerata koje zajedno organizuju Gvarnerius i Fakultet muzičke umetnosti na kome je magistar Ljubinko Lazić doktorant. Pravi jedan muzički maraton bio večeras ovde u Gvarneriusu. Mislim da sam ono prevazišao samog sebe, plašio sam se da ću uopšte kondicijon uspeti da iznesem nepunih 90 minuta najvirtuoznije muzike napisane za kontrabas. Kao gost koncerta se pojavio violinista iz Zemuna Marko Josifovski, docent na Akademiji umetnosti u Novom Sadu, sa kojim su odsvirali atraktivni grand duo za violinu i kontrabas. Publika je jako lepo prihvatila program koji je večeras izveden. Ljubinko Lazić je zaista jedan vrhunski kontrabasista. Šta je sve izveo na tom čudotvornom instrumentu, zaista je neverovatno sa kakvom lakoćom. Muzički centar Gvarnerius je osnovao naš poznati violinista Jovan Kolundžija i predstavlja jedan od najatraktivnijih kamernih koncertnih prostora kod nas.